Znači, ova pesma govori o tome da je u Srbiji prebijan Darko Rundek, prebili su ga neki navijači, dosta Roma je prebijeno u Beogradu, a takođe i na mostu, recimo, su čekali gejeve i prebijali ih. Čekali su da gejevi izađu iz svojih klubova i onda su ih razbijali od batina, čak i jedan dečko umar od tih batina. Tako da ova pesma govori o ljudima koji ništa nemaju u svojim glavama, znači ništa ne čitaju, ništa ne rade, samo veruju ono što im se kaže na televiziji i spremni su da ubiju čoveka koji nije isti kao on. Znači, ova pesma govori jednostavno o toj velikoj netoleranciji koja je jedno vreme postojala u Srbiji. A da bi se ta pesma izvela, ja sam morao da uđem u ulogu onoga koji mrzi. Ulog onoga koji zaista želi da pobije ceo svet. Tako da sam ja ušao u jednog navijača. Zašto ćemo da ginemo? Koga ćemo da bijemo za krst časni, za srpstvo, za bratstvo? Mi smo samo zbog futbala otišli u mrsko inostranstvo. Za naciju, za rod, za ideale, postavimo barikade, okrenimo teške mitraljeze na gej parade. Prebili smo Rundeka, odakle mu pravo da se srpskim ulicama šeta? Udarimo tamo gde najviše boli i kada počne da moli, udari ga lancem da boli, boli, boli! Kada se okupimo u sveslovenskom pravoslavnom raju, bit će dobro kao i u našem geto kraju. Bićemo svi sveci u pravoslavnom raju, volećemo čiste srpske device, a karati naše male ulične droljice. Svaka druga Eva donoseći nam šljivku, jelen i stoličnaju, bit će kao i u našem kraju, do jaja zabava u raju. Dok prebijamo gance i zajebavamo pandura, nežni dugokosi će krvariti, lupaćemo im glave o beton, kosice im upaljačem paliti. Dok ne nauče Bože pravde, najlepšu pesmu na svetu. Hipike u logore, bitnike u gasne komore, neka tamo o slobodi govore. A kada im se najebemo keve, 1000 godina našeg carstva, malo nam je, brate! Gol, gol, daj gol! To je prilika.